Ništa, Karciu, ajmo! Šta su nam želje za sve? Ovi sad! Pa to ima veze, to je. Ajde, Janjuš, ajmo! Šta su nam želje za sve što se stavlja u kameno da kapiraš taj? Stolica! Molim! Ima to ime. Hoće biti još ovoga? Hoće. Normalno, svi ćete proći sve, pa onda ide opet. Ašo je pol luča naš, Ašo je... Ajde, ajmo. Ajmo, ajmo, pošnur. Ko poznašao sto puta. E, ajde, neko ovo, majke, evo ga ovdje, ja mislim. Ajde, on je oko pol luča i godinu što. Jel? Ti počniš. Ajde. Hoćete ja da počinjem? Ajde. Ko je sad nije od vas? On će da počne. Tipa, aha, dobro. Bravo, šopička. Stani je, uje. Ajmo, sipo, papirić, ajmo. Ja kažem, bravo, obično za jebe. Dobro, evo, ja ću ovo, ne, ne, evo ti. Ajde, kreći. Ajmo, lijepi, jedan drugo, vidimo, brzo. Što je tvoj zuš? Ne, treba, ostavi. Da, neće da ispadnu, ne vrini. Ne lepiš mene. Ne? Ne. Ma dobro, dosta, dosta. Neću. Čekaj, neću. Daj dolazi. Ne, ne, veze, daj drugi, daj, ne veze. Ne, ne, evo, dobro. Evo, daj još jedan, da. Stani, stani. Daj, daj. Stani. Ne, ne, ne. Odlično. E, ali lepite donji da budu. Šta? I to mi je još ostalo tebi, jel? Daj njemu jedan, jel? Trebaju... Evo, daj ti, Marko. Ej! Evo. Evo će voli kis. Gdje smo sad? Prespremni. Koji je moj flamaster? Tabla. Ko će da piše? Se ti zove? Ajde pre tablu. Dobro. Evo vam flamasteri. Iko počinje, a ko će na tabli? Janjuš, Janjuš. Jao, ajme Janjuš na tabli. Janjuš je na tabli, evo ga crveni flamaster. Janjuše. A? Ne, jer ne moraš. Ne, hoću. Ko je iza Janjuša? Ko ne, Anja? Samo jedno. Ajmo, muško, ajde, Anabela, pa Karč ili moga gošte. Ajde. Ajde. Mhm. Opet iste. Čekaj, promiješaj. Mješaj ti. Gal, ajmo, ajde, Suzana. Mirko. Dobro je sam sa to dnjit. Debilo sam, ne da meša. Ja ovo ne znam ni da nacrtam, šta je ovo? Ali ne mogu to, vidi, ali... Kako nema, ništa će se... Šta? Brate, pa to će trajati cijeli dan, jebote. Može, tiho! Čekaj. Znači, dio po dio. Ajmo, koncentracija. Nema ne. Moraš da stizaš, Mire. Čekaj, mi će... Nagri se malo napred. I... Malo se. Da osjetiš. Kako? Avaj, kako je kod vas čulo? Odlično. Dobro je, odlično. Idemo dalje. Hvala, ajde. Kako razmnožavanje? Razmnožavanje. Da. Bravo. Ovo nije karanje, ovo je karanje u mozak, mač. Ali ne možeš ovako da se, znači... Skrivi se, skrivi se. Slobo na sebi. Ispada da smo svi frigidni, mač. Ali možeš jednom? Nije mozak. Koji teb mrav po leđima hodaj. Šopčka, ti je u najbolje kapira. Šopčka je... Šopčka kapira neđe. Šopčka je pobjedila, ali Karč isto ima jedan divan osjećaj na leđima. Ponovi, ponovi. Da su te tukli lopatom. Pa samo eto. Učem dve, ono. Ajde, ajde, samo pa. Eto. Kako? Bravo, Janjuš. De bravo. Ovo nije što je. Ti su još tamo dole. Ja bi što zašto na zidu na dvoje naglasi. To posljednje? Nije, hvala, ima još. Ovo je baš je zadatak jedan. Kako ste bili blizu? Bravo. Stvarno, kažete. A
Odlično. Bravo. Najki sa, najki sa cistom, ajde. I mene smunjala. Cista. Na cistula. Odlično, bravo. Ajde. Bravo. Jaaaj. Ajde još jednom. Ne trebaš, mi smo bili dobro. Ajde još jednom, probio to. Bilo je dovoljno, vjerujem, uvjedljivo je mnogo. E, svakako. Ma daj! Lepo. Kao bit ću lakše ponovo. Pa ne, nisi svašalo. Ovo ti do sada sve svašalo. E, ovako je... Znao sam da pogrešno shvata sve ovo, Ivana. Kunim ti se. Samo sad, bravo. Kako si došla do toga? Ne, tako sam ošla. Normalno, ne znam nije. Šta je vama hoda po leđima inače? Kada... Aj ponovi još jednom. A ti nikad. A ja nikad. E, pa ja sam tako ošla. Bravo. Je li to? To je to. Dobro, možete, skinite sak svakom. Pitanje bilo je drilica. Jedrilica? Ovo moje Stefan je bojko to! Šta je to, jedrilica? A inače, vi ste prenjeli Stefanom. Totalno. Da, baš. A što, pa, evo, pogledaj moje Ivanino. Izvinite, bravo. Nije toliko strašno. Evo, pogledaj Anabela, moj, tvoj Ivan. Yes. Isto. Po Ivana, ja... Ima dodirni tačak, a recimo... Ima. Šta te brinu? O, Bože! Ajmo, sljedeći, ajmo, evo ga. To je ta ekipa. To su pobjednici današnje igre. Vidi ove, vidi obuči se, luđaki, je majka te gleda. Meni je baš drago. Ajmo, lijepite se. Hvala. Ajmo, gdje uzmi ovo? Aj, Majo.